Meraku moj, mili! Šta je, mačko? Šta radiš? A evo, steak. Djeca ne vole steak, on će ćevapčiće. Malo bijelog luka, raja, olivu ulje, seasonovan steak. Ovdje ćemo, kako se ove zovelo kese? Ako niste probali ovo raja, ovo je zdravo i dobro. Zovu se kinua. Ja, ja. Organic su recimo, natopi se malo uvod, kažu treba 2 sata, prije ja natopio samo 0,5 sata. Kontaš, skuha se neki možda 10 minuta i zdravo je, mi smo već jednom bjeli. Čutno onako, ali ukusno. Stavite sebi sezene koje vi hoćete. Ma ti si meni sunce. Bo ja kažem. Sad će ovo iscijet me te. Please, thanks. Ja sam već ovdje upalio ovo vode, ja vidiš, ljudska voda prije ti to iscijeni i naspije ovdje. Ovdje će ja obac malo sad garlika na ovaj steak, dodat ću malo putera. Ma ja ba. Stavim ovako po jednu kašku ovog putera od ozgo, premažem ga, flipnem ga pred kraj, znaš. Bude ukusno. Ajde, znam da nije najzdraviji, ali mislim moraš malo nekad skipnuti. Ma ja. Spremno. To, bravo. Ja sam bila odletla. Po namirnica, začas skinen. Jes. Rijedna jara, ništa je moja majke. No. Ne dam te nikom. A dobro. Ti si meni rijedan i sto. Pričaj si. Pa dobro, moraš zajedno, nemaš ti drugčije. Mm. Te pričaj. Moraš zajedno, sve zajedno, a zajedno je lakše. Kontaš? A ja. A ne iću. Didi miđi. Najne. Najne, Gigi Midi, ne. Pa šta ako? Pujte ovo. Mislim. Pa ja. Mislim u tuđini. Hvala volan. Molšinca, najne. Gdje su lopo ovi dana? Oh, matkicu. Ma šta je bilo? Ništa, vala. Čekamo malo ovo, sad ću malo gledati ovdje ulja, vidim ja da je ovo malo na stabilnoj strani, na ulozom. Una doza, olivu ulja, malo pene. Ova vegeta me uvijek izrazi, majke dođe više da je ne stavljam. Nema pripusti. Pa majke moja oni veliki krupni komadi vegetce, živa istina. I kako ja po vegeti, imam vegetom oni krupni komadi utali dole i upate se za onu tamo i počnu gori. I zeznem hranu par puta, nije hrana nego steka se pravi, tako da će ostati da samo crvena paprika, biber i sol, neće više niste da vidite. Sve ljubav luka. O, evo da mi nešto ja mislim, tu bemca pade, evo, dragi. Napravo smo bemca, pođu da malo. Wow. Ne znam ga nikom. Veliko nešto, baš. Ma ja. Da kup ove bar, jer su isto organik ove za... Pa za dobro pa četimo nekakve idemo hiking i to. Okej. Okay. Može. Ti ove voliš, ti... Ti mi nisi sve nešto od onih iz Albija. Dobro, sad će ovako raja malo, pošto je deblji steak, malo da ga pricnem toklopcom, da ga malo daš. Prije će biti gotov. Da mi jedemo, to ću sam kivu. Čips, ovo je gospodin. Pa ovaj ćemo dole spustiti pred ozdol, pa ćemo otvoriti. Jedan malo večeras, uz nešto. Pošto ne pitaju već taj, kao sam znao sam ovaj malo ovaj kao čokoladu. Nek' sam ovo nešto novo, nisam ovaj nikad bio. Kaoš je neki novi, wow. Pjece, ovo je vole, ali. I ove sam nam uzelo hot dog za baš mala, vidiš, nema ni artificial flavors, ništa. To. Pravit ćemo da, ja ću pravi hot dog, svako jedno za ručak, prije što žena dođe. To ćemo ovdje sad. Oni mogu biti, ne moraju biti u žderu, mogu biti gore, tako. Ili da je u frižder stavim. Kod nije su napolj, isto, ovaj znak. Pa ja, ba, ajde, neka idem. Možda jednu kiselu tamo istoriju. Inako ćemo mi njiha grilati. Bože, može. Ovo smo jedno ranije. Ovo je švanje, ovdje. Maja. Gold potato za ove malene. Onako je nekada dobro gledanje, brate, delicious. Koji su to? Po četiri, po četiri četiri sad im je ovakav. Nismo dugo pravo da oni skinuoš. Ja vam nadam da ću kupim da ne staje dobro. Samo ti ne. Uvijek je donaša slada. Tenc, Milino. Uvijek. Kupo dva ova sira, ja pravim sirnicu s ovima, ja, zato što... Nemam bosanskog sira s ovoj pa da snađe. Pa ja. Odolišu od kude sirnica i sa njima.
Baš ova vegeta je rana. Gospodi gummy bears. Čena kisela. Nedo, kupla sam nam džem. Kao ono, for fruit. Ne, ne. Znam da se radio for fruit. Ali malo palatrinke nam nešto to. Pa nije nam ona naš džem, bilo moće mi ona baca malo to. Pa malo je se pretvorio, ovo kad mi nije nešto radio. Kupla sam ti ona, jer ti si rekao, što si vidio na videu. Pa bi mogu treći kad sam nego peš onim crvenim, ovaj mi je žrči. Ja imam ošće da je to nešto dobro. Nije krema Meksikana, nego... Opsa krema. Jo, to da probamo vidjeti. Ne znam. To da ja probam, Jana, ne dragi. Evo. Evo ja ću ovako. Ma nešto neće, jedva. Hvala ga moga snage, no i ne. Ovo je zadnji uvodi jelo. Pa jelo kona, izgleda je ovo baš dobro. Držite ću ovo. Evo, ja testiram, već pokazalo kada sam tako izgleda. Nisam, nisam lokati. Isti onaj tajmak što smo mi našli, samo je, ubazio sam čak i prst. Samo je malo žuti. Žuti je i zove se malo drugčije. Oh, baby. Ali imam osjećaj da je dobro žuto nešto, ko neka krema. Please try if you wanna know. Here. Isti. Raja. Mi smo uzmali ovaj kajmak na jedno 10 kila, ovako velika, bude isti ovaj kajmak, znači sad smo ga našli, tako znamo koji je, samo što je ovo mala verzija. Oh, baby, brate. Ne da, gdje će mi ne? Ova mama spavala, šta je bila? Mama kupla gummy bears, kupla one squeezies. Neće mi zlatom od sve majke moje. Samo ti ime polako. Da da fruit. Ona da burger. Then I got a hot dog, Kitty's gonna make us some hot dogs one of these days. Ete to kajma! To kajma! Ete sam ti joj, pa ne ovdje joj kajma. It's okay, now we know. Kajma. Imamo još onoga. Znači koji je tačno to. Pa vidi ima žuti, znaš, ako vau, ako hajde da ne žuti. Rekla sad na kameri kakav je ono, rekao, žuti. Papa. Ota. Mi njega nismo vidjeli za njih, put onda nije bio. Zašto se ne opozive, hajde. Kajba, papir šaj, mami. Mojte. That's no more to get them. What? Just something with my car. And you need them, I think. Evo ti ja čevapću ovdje, ovo je straha glasna, morao sam pa malo, egzibicija bila žešća. Ljudi. Samo taj, no. Sleeping, i malo ovako, mora, znaš, vidi, sad dolazi još sed malo. Nice. Ma ja pa da mi. Ćevapće tu isto vidiš, to da im treba ulja, nisam nešto mašno. Malo će pol tu ulje da se bude skreću. Čudi ime, izgleda se kvalitetno. Evo, to. Da se malo sad kupaj, ovako se moj kupaj, znam. Šta ovo kaže, koliko ovo vam treba je? Ako je džinđelin? A? Sisna je, brate, još mi treba. Kako je govano? Čudna ova stvar, aj, ali dobro. Ovaj... Aja. Jel, morat ćemo se kupat, aja, sad. Mislim, ono, malo da sam se umastio do laka. Kako je neki štuk, ne znam, ovaj štik je makar, jer, ali... Ovo izgleda sam treba vanj na bilu, kako.
žena šporac mora mijenjati sad kad ja završim. Ja da se ne mogu reći. Da, da. Malo to, da. Malo, slipaj ovako. Moje zemlje to budaj! Ova je za ovo, je malo da smanje. Kada će ovako odvrno u prizvodice. A sad ovdje namazite s jednom putera raja i spala teva, ako se kaže, išu biti dan. Ne može uvijek biti ono baš pečeno, znam. I ovi ljeveli iz tej. Pozabavaše se i čriki su da se ispeče. A ja sam imađen. Ja sam ihan malo izvezao nožom, isto neko će reći, nemoj se udio džus. Pa pusti džus, kaj bar je sam ispeče meni. Uvijek. Baš. Je fino pečeno. Dok nije živ, on će se ovaj džus, ovaj garlic, ovaj puter, on se sam smekša. Bude nekan kad je pečen, znaš, fino. Samo da ženi još jednu istu da ovaj... Evo. Ja. Malo i samo klipnu nisi na stranu, njima ne treba puno onih gotovki. Gdje treći možeš vaditi na penirke, malo i majoneze ili ketapa, šta što hoće, možeš ketapa. I u kajmaka, kajmaka im sad vole se čevapno. Još bolje će im ići to, kontaš? Ma ja. Ma ja ba. Ma kad će mi ova biti gospodja? Ko je to? Malo čeki, ne znam šta da radimo. Rizu, ja sam počeo kontu, ona to već ba gotovo. Sad kao ovo, kad bude gotovo, ti to odmah sjedi, malo ćemo staviti soli. Bibera, crvene paprike i prslija na to i to je spremno sjede. Naspravno se stavi pokranjeca, to je super. Sad se to toliko piše 10 do 12 minuta, eto već lije 10 minuta. Ako ne više. Baš je. Ma ja bo, to što je. Koliko si ovdje planirao i će lapa? Popijek ima, djec. Oh. Ma ja popijek komada. Eto. Ja, mačka. Sad će to gotovo biti tebi i pila. Tu, ta, da. Da, sjedimo u gospod, još malo. To je tu. Mm-hmm. Možeš pa koći, kada će je, kada nas idete va. Ovoga fina. Fina, pa izvar na to sve. Tako ovdje, mačko. Gdje se došao za ovakim? We have a stick of eye, we have a dish of eye. Why not? Have a different states of same eyes. Mm. It does. Mm-hmm. Jel' pečen? To mene interesuje. To više svješta. Dobro. Pečen je. Delicious. Mm-hmm. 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 Kad sam ja kupla stvar, on je napravio ga na večer. Ne znam ga, nikom živao. Bio sve, pogledaj. I those eyes! Ja te oči, djeta. I those, kaže, eyes of yours. Pa ti im ne oči, Raja, ovdje. I eyes! Baš.